Moje ime je Dejan Dragićević i ja volim da jedem. Svi znamo da se u Srbiji dobro jede, ali gde se najbolje jede, ta mesta pokazat će mi moji prijatelji. Zajedno ćemo obići lokalne restorane i kafane koji kriju najneobičnije specijalitete na Balkanu. Ovo nije lak zadatak, ali ja ću sve izdržati. Zato što sam ja gurman. Sunčani letnji dan me zove pored Save, u carstvo italijanskih maslina, sireva, paste i vina. U luksuznom restoranu Piazza, moja današnja gošća Natalija i ja rešili smo da se prepustimo originalnim ukusima Italije. Od pršute i rukole pa do ramsteka i čokoladnog musa. Sve su to ukusi koji pravom gurmanu, kao što sam ja, pretvaraju beogradsku savsku obalu u italijansku rivijeru. A posle italijanske, vreme je za domaću kuhinju. Laganim korakom odlazimo u kafanu Suvobor, u strogom centru grada. Možda je do pohovanih paprika sa sirom, pazarskih ćevapa ili sarmica od zelja, ali ja se ovdje osjećam kao kod kuće. Kulinarstvo nije jedina umetnost koju gurman ovde može da nađe. Ambijent je pun umetničkih dela koje su hrana za dušu. Društvo, moje ime je Dejan Dragićević i ja sam gurman. Ovo je emisija koja se zove Gurman. Mnogi jedu da bi živeli, ja živim da bi jeo. To je razlika između nas gurmana i drugih ljudi. Za gurmane, odlazak u kafanu je pravo zadovoljstvo. Ali posebno ako se uživanje u hrani i dobrom vinu provede u prisustvu posebne dame. Moja današnja gošća, kako mnogi kažu, ima dobar glas. Ali da biste postali najbolji u njenom poslu, morate imati još mnogo talenata i lepih osobina. Natalija Milosavljević je glavni urednik Radija Novosti i voli druženja sa gurmanima poput mene, pa će me danas odvesti u njene omiljene restorane. Devant moi marchait Nathalie. Il avait un joli nom, mon guide, Nathalie. Natali, sorry, kasnim. Gde si? Jesi mi dobro? Jesam, kako si ti? Nikad bolje. Dobro. Ja obožavam kad me neko vodi da idem da jedem i da pijem po raznim restoranima i otkrivamo neka mesta. Znači da si spreman danas da ceo dan provedeš sa mnom, da te vodim na prava mesta. Da. Na italijanska mesta. Na italijanska. Italija u Beogradu. Italija u Beogradu može, obožavam italijansku kuhinju. Ajmo onda u drugu pijacu. Idemo da ne čekamo. Ajde. La place rouge était vide. Je lui pris son bras, elle a souri. Il avait des cheveux blonds, mon guide, Nathalie. Deki, znam da si ti ovde već nekoliko puta bio, ali sigurno nisi sedao sa mojim prijateljem i prvim čovekom ove kuće druge pijace, koji je napravio, da kažem, mlađu sestru od pijace na Vračaru, Srđan Stojanović, i evo sad ti ga predstavljam. Srđan je, kažem, gost u ovoj našoj emisiji, a u stvari je domaćin druge pijace. To je komplikovano, tako mi tu, ali ko je gost, ko je domaćin, bitno da lepo ode. Tako, ja vam želim dobrodošlicu u restoran Druga pijaca. Restoran koji ima autentičnu italijansku hranu, oslonjene na regiju Friuli i sve proizvode koje radim i koji se prodaju u ovom restoranu su mahom iz regije Friuli. Znači, preko 90% proizvoda... To je gore sever, tako? Tako je, to je sever od Venecije, Trsta, pa gore uz slovenačku granicu do Austrije. Dobar kraj, tu se dobro jede. Tako je, tu se uvek lepo jede. To je deo u kome se proizvodi najkvalitetnija, najpoznatija italijanska pršuta San Daniele. Ima ta izreka u italijanskom jeziku koja kaže da su Ferrari i pršuti San Daniele ne polemiš. Onda nećemo ni mi. Nećemo. Vi ćete danas jesti tu selekciju sireva, pršuta, salama, kulena. Posle toga ćete probati ramstek koji odležava u našim komorama za odležavanje mesa 21 dan.
Posle toga ćete probati dezert, jedan, onako, neka to malo tajna bude kako se taj dezert sprema. To je u pitanju neki čokoladni mus. Dama ima stila, nema šta, skitam kapu. Mi kažu da se nikada ne možeš najesti u italijanskom restoranu, a nije istina. Sad ćemo mi to da pokažemo. Tu smo da probamo. To je, da kažem, ukratko ovako ovu dobrodošlicu i želim vam da uživate u daljem boravku u Pjaci. Hvala. Trpezu otvaramo najfinijom italijanskom pršutom iz regije Friuli, tanko sečena na specijalnoj mašini da zagolica nepce svakog gurmana. Tu su još italijanski kulen, šunka, rukola i fini sirevi koji su pažljivo izabrani da otvore apetit i zagolicaju maštu. Daj malo da mi pričaš ili nama da pričaš o tvojoj školici da voli svoj glas. Da, to je u stvari kurs za voli svoj glas, jer sam evo radeći kao radiovoditelj 20 i nešto godina i imam stvarno kilometre uživo programa tog. Shvatila da svi su na kraju zavolili taj glas moj i shvatila sam da mogu dosta ljudima da pomognem da zavole svoj glas da bi pričali lepo. Trebalo bi u stvari samo malo da, znaš kako kažu, to je dobro i ovaj pampur što dobijamo od vina. Evo nam stiže. Ovo nam je predjelo u stvari. Predjelo, primo pijato. Sad ću brže da pričam. Svaka se. Hvala. Evo vidiš, na primjer, pošto smo dobili ovaj jedan štapić, da ti kažem kako da pričaš sporije. Ali stvarno, znači zagrizeš ovaj štapić da bi ti se usta više otvarala i sad moraš da pričaš i automatski pričaš sporije kada imaš nešto u ustima. Evo recimo, ovako, pričaš sporije. Dobro, i? E sad pričaš sporije. Kako da jezdem? Na početku obroka Italijani vole da otkinu parče fokače i umoče u maslinovo ulje sa malo soli i bibera. Masno je i slasno i podsjeća me na lepe trenutke koje sam proveo živeći u Italiji. Pošto sam i ja voditelj, da rekao si mi da ne pričam mnogo. Da, samo ti je pričaj. Šta mi sad ovde jedemo? Šta nam je Srđan ostavio? Prosciutto crudo San Daniel. Evo je salama njihova. To je neki kao kulen. Ne znam da tačno ime. Jeste, ali pošto je malo jače sa ukusom, ja, na primjer, ne preferiram to. Jeste, izvini, ovo je bio ovo je San Daniel. Dobro. A ja sam stavio ovu jeftiniju. Jeftiniju si mi stavio. Ali tako te zapalo. Tako je, naravno. Ja se ne bunim. Dobro, redno, sve ćemo probamo. Evo, može. Evo, pogledaj. Možda vidi kamera. Znači, određen broj masnog tkiva, čvrsto masno tkivo, meso, a miris? Samo takav. Samo takav. Važan deo ekipe restorana je i frižder u kome se odvojeno čuvaju ramstek i biftek. Ramstek je masniji i može dugo se čuva, a biftek se premazuje puterom za puniji ukus i produženu svežinu. Od vina smo izabrali primitivo, kupažu autohtone sorte grožđa sa juga Italije i pitkog merloa. Savršeno će ići uz glavno jelo koje samo što nije spremno. Pažnju su nam privukle umetničke slike Aleksandra Cvetkovića i drugih stvaralaca. Sva umetnička dela stižu iz galerije Dar Mar i služe kao dopuna opštem utisku o restoranu Pjaca. Drugim rečima, ovo je mesto gde ćete naći umetnost i na zidu i u tanjiru. Skulptura Trubači je delo Vlade Kostova, makedonskog umetnika, i napravljena je od recikliranog materijala sa otpada. Još jedna njegova skulptura nalazi se u restoranu Pjaca na Vračaru i putem njih umetnik šalje posebnu poruku. Od svega je moguće napraviti umetničko delo. O da, iz kuhinje već dopire miris koji mamljuje. Juneći ramstek sa biberom i piranskom solju zapečen na idealnoj temperaturi od 350 stepeni. Taman toliko je dovoljno da pusti sok i da bude poslužen uz tikvice i brokuli na maslinovom ulju. Natalija, dobar grčki restoran. Odnosno španski. Španski, da. Šalimo se. Lep italijanski restoran, hrana odlična. Sviđa ti se? Da. Ali najbolje tek dolazi, samo da ti kažem. Da, čuo sam sve, ide sa ramstek, ide ramstek verde, zeleni ramstek sa nekim začinima. Dobro. I ali vino... Vino smo, prešli smo na crno vino. Primitivo sorta, to je sorta grožđa koja je kao vranac, pa ide gore plavac mali i onda kreće primitivo na italijanskoj strani Jadranskog mora. Srđan je rekao jednu dobru italijansku izreku. Kaži. Postoji još jedna.
da Italijani ne broje godine i čaše. Jeste. Čaše vina. Ima logike. I mi ne brojimo koliko vidimo. Ja pijem iz flaše uvek. Aha, dobro. Ne brojiš. Ne brojim. Ovo su klice. Klice od brokolija. Perfetto. Ovo je dobro ljuto. U kombinaciji sa rukolom i evo sa bebi spanaćem. Ovo stvarno je dovoljno. I ne treba vam nikakav hlebić sa strane i te neke stvari, to taman posla. Rancek je po mojoj meri. Taman. Znači, ne volim kada je onako čist krvav, a ne volim ni kada je mnogo ispečen. Medium. Imaš i zeleno, a imaš i crveno. A imaš i vino. Da, i ovo je bolje. Živjeli. Pazite sad ovo. Mus od crne čokolade preliven maslinovim uljem i prekriven ligurskim maslinama, biberom i rendanim tartufima. Uz ovo remek delo italijanskog kulinarstva služi se grappa nonino sa ukusom šljive i badema, koje se pije kao digestiv. Složit ćete se da nema boljeg dezerta za kraj autentičnog mediteranskog obroka. I, deki, šta smo naučili o ovom kolaču? O kolaču i o italijanskoj kuhinji. Kolač koji je san snova sa tartufima, maslinama, vidi, moram priznati, čudna kombinacija. Tako je. Ali mi se mnogo dopada. Jest. Energetska bomba i zato je ovako u malim količinama. Masline, maslinovo ulje, biber, tartufi, preko. Ali je sasvim dovoljna ova količina. I grapa? Grapa ubija, ali pre nego što kažem grapa, druga pjaca, treba bude prva pjaca. Prvo to, a grapu sam probao, živjela ti meni, pravi izbor. Znači, ovo je grapa ili loza nonino. Dezertna, ide posle klope, da se to stvari sve. A ukus badema i prunje. A prunja znači šljiva. Tako je. Pravi pogodak. Deki, nećeš verovati, imam još jednu ideju da te vodim na još jedno mesto, pošto smo sad probali italijanske specijalitete. Ako ipak malo želiš nacionalnu kuhinju da probaš, a da bude u centru grada, pošto je jako teško naići na kafanu sa nacionalnom kuhinjom preko dana, ne mislim na veče, u centru grada, ja te vodim na jedno mesto. Taman ću da ogladnim za jedno koliko, pola sata i bit ćemo gladni. Taman večera. Bisere beogradske kaldrme kafana Suvobor smeštena je u jednoj od najlepših ulica u Starom gradu, u ulici Kralja Petra. Ovdje su čuveni Jonuzovi ćevapi, omiljeno glavno jelo svakog gurmana, pa nema razloga da ih i ja ne probam. Pored roštilja, nikako ne preskačemo pohovane paprike i sarmicu od zelja, jer u kafani Suvobor kuvari se drže tradicije, a jasno i zašto. Natalija, evo smo u ulici Kralja Petra, prelepa ulica, kaldrma, stara kocka. Znaš zašto je kaldrma ovde? Ne. Ovo je najlepša kaldrma u Beogradu, zato što su pre 500 godina Dubrovčani, čuveni dubrovački trgovci, došli i kupovali kuće baš u ovoj ulici u Beogradu. Zato se zvala Dubrovačka. Tačno, i pravili su ulicu, i imali su dvorište i pravili su kaldrme da podsjeća na Mediteran. I kad pogledaš, I vidiš da malo podsjeća na Mediteran. I evo sada prilike da te ja baš ovde u Kralja Petra 70 uvedem u duh tradicije, jedan Suvobor restoran koji je sačuvao staru srpsku tradiciju, da probaš jedno pravo srpsko jelo. Može, znači Italija, Srbija. Tačno. Dobro, hrana redom, znači ide sve ono naše tradicionalno masno. Tačno. I nije baš lagana hrana. Pa i vidjet ćemo, nećemo ništa da kažemo. Nećemo ništa menjamo. Kreći. Dobro. Ali ovo je lepo mesto. Jel da? Da, prava srpska kafana. Ja ne znam koliko će naši gledalci da primete, ali da je, evo, sipe vino. Ja ću vino.
Samo će se to čuti. Pazi, nalazimo se u srcu Beograda, u Kralja Petra 70, u kafani Suvobor, a mirno, lepo, prijatno popodne. Ništa se ne čuje onako. Pravo letnje popodne. Jedan roze pijemo, enigmu. Znaš kako, kad se nekako izguštiraju sva ta jela koja su nam došla sa strane, neka su nam i nametnuta, neka smo prihvatili, kao evo sad ova italijanska. Uvijek se želim da dođem ovde i na ćevape i na neke sarmice sa zeljem, na sve te bakine. Naše poreklo je balkansko. Tako je. I mi to ne možemo sakriti. Volimo je pojedemo sve to, ali... Ali da. Toplo predjelo su pohovane paprike punjene domaćim mladim sirom, što se kod nas smatra čistim delikatesom. Uz dodatak pohovanog kačkavalja i tartar sosa, rekao bih da je sve spremno za početak gurmanskog obroka. Natalija, ti si muzički urednik preko 15-20 godina. Jeste, naravno. Znaš sve, našoj estradi. Naše pesme. Ali znam priču, ti si mi pričala normalno, da su mnoge naše poznate pesme nastale upravo na ovakvim mestima. Sad kad sedim u Suvoboru, setila sam se da su veliki hitovi. Hitovi Riblje čorbe, Zdravka Čolića, Bajge instruktora, Električnog orgazma. Sve su to pesme koje su nastale u kafani. Bukvalno ovako, sad kao ti i ja sedimo i dok čekamo hranu i sve, mi u stvari pričamo o nekim pesmama. Tako su nastale pesme Ostani đubre do kraja. Tako su nastale velike pesme Zdravka Čolića. Eto, a mi nećemo sad pesmu. Sad ćemo da dobijemo predjelo. Predjelo, opa, vidi ova. Prava domaća hrana. Šta smo sve tu dobili, hvala. Hvala. Ovo je stvarno dobro. Klasika? Da, ovo je naša hrana. Toma Zdravković je na jednoj ovakvoj salveti napisao između ostalog i pesmu Gde si Jelena, dušu da mi smiriš, tako je, koja je u stvari pisana za njegovu snaju Jelenu. Ona se jedne večeri posvađala sa svojim suprugom. Hteli su da idu negde i on je između ostalog rekao, ma neću sa tobom, idem sa bratom u kafanu. Pravi izbor. Muški izbor, napisao na salveti, doneo i oni su se pomirili. Eto. Natalija, hvala ti, a vi, dragi gurmani, ovu priču ako ste čuli, ali verujem da niste. Interesantna je i istinita. I u restoranu Suvobor u prilici smo da vidimo umetnička dela iz galerije Darmar. U pitanju su slike Dušana Rajšića i Miroslava Arsića, kao i motor slobodnog umetnika iz Subotice. Drago mi je što se ovde, kao i u restoranu Pjaca, čuvaju i cene umetnička dela, baš kao stari recepti i način pripreme hrane. Natalija, pravi izbor. Živeli. Volim ja Italijane, ali ove... Ovo naše, šopska, sad ide tako. Glavno jelo, sarmice, ćevape. Da, to smo odabrali sada, iako bismo sve semenija Suvobora mogli da pojedemo, tu se slažemo i ti i ja. Zato što je sve nacionalno, ćevapi, pod broj, to mora da se proba. A ovi su pazarski. Da, ovi su pazarski, nadaleko poznati. Iako, ne znam, jesi ljubitelj sarajevskih, banjalučkih? Molim te, pa jer ti liči da ne volim nešto. U životu sam mnogo puta gledao pripremu domaćeg roštilja i nikada mi nije dosta. Probat ćemo teleće ćevape koji stižu iz Novog Pazara i prže se na ćumoru sve dok ne poprime zlatkastu boju. Za kompletan ugođaj tu su i sarmice od zelja i tradicionalna šopska salata. Tipičan srpski ručak za svakog gurmana. Dobro. Sad ćeš da mi kažeš. Lepinja vruća. Znaš kako se kaže? Šta nije bilo na društvenim mrežama, nije se ni dogodilo. Tako je, i ja se slažem s tim. Ajde ti to pokrije ovdje lepo. Pazarci, sarmice, u zelju, sad im je vreme. Jesu ti ukusne? Jesu, svaka čast. Pravi oni kućni ručak. Tako je.
I nekako ovo kiselo mleko daje šmek. Ja ne mogu da zamislim sarmice i sarmicu u zelju bez kiselog mleka. Jeste, ovčije mora da bude. Da. Što masnije. I naravno, površ svega, šopska bez luka. Doduše, ova moja sa lukom, ali ja biram bez luka. Ali luk crni, u stvari ovdje je crveni, on daje šmek toj salati. Jest. A ćevapi, oni se jedu dok su vrući. Znači, odmah to uzmi. Trebali smo kontra da udarimo. Jer ćevap, pogotovo ovaj pazarski, to je čista junetina. Taj miris ide do Novog Pazara. Ne, mora da ima malo loje u sebi. Da. Znači, neki procenat ili ovčetini, to mu daje tu slatkoću. Natale, šta ti je to? Sećaš se šta smo uradili? A za put si ponela, za put. Pa, vanilice. Kao sa slave kad ideš pa kada Pa ti spakuju. iz Ivkove slave pa kad kaže izvinite, javilo bi se i dete, ali ruke su mu pune kolača. Da. To. Ako. Ja isto, Čuvaj, to za put. Daleko živimo. Vidi, dan ispunjen maksimalno. Da. Ovde pravi udar, ipak je bolje da naša hrana bude na kraju. Stomaci ispunjeni maksimalno. Ali ja ću sve to izdržati jer mi smo gurmani. Ja. Klope, ćevapi, sarmice, salata, vino. Da. I to je naša domaća hrana. Jeste. Ja se od toga ne bi odvajao. Volim ja Italijane, volim sve što je bilo u drugoj pijaci, stvarno je fenomenalno. I one pršte San Daniele, Sve. sirevi, ali nekako mi smo ipak ovdje na Balkanu. Dobro, ali kad bi morao da ocenjuješ, teško bi ocenjivao. Pa, Tako. ja sam gurman, a vidim i ti si. Ja sam gurman. Hoćeš me zvati ponovo u emisiju? Imam još restorana. da ti Hoću, ali pokazujem. proti mene na Euroviziju. Ajde, Jel ali može? sljedeće godine u Rotterdamu. U Rotterdamu. Ne možemo ove, Jer sljedeće. ima vremena da popravimo malo šuškanje i ovo A, to moje. može doći kod mene. Ima vremena. Trening. Ima. Taman, za sljedeći Ima. godin. Dogovoreno. Društvo, a vi ste vidjeli. Mi volimo da jedemo i svi koji gledaju ovu emisiju vole da jedu. A mi gurmani se vidimo za 7 dana.